skipao smo oko toga, ja non stop nosim njegove majice, njegove dukseve. On kao pa kupi sebi, je rekao, ali tvoje mi je slađe. Tako da, izgibo smo, obožavam muške stvari. Da, tu je djevojčica. Hvala puno. Ja često zaboravim da sam u drugom stanju i stvarno mi ona dozvoljava da se tako i ponašam. Jer što kaže moja mama, nisam bolesna, hvala Bogu, nego sam trudna. I stvarno ono, gledam kako i po njoj, kako osjeća, opomene me kada preteram. I sad još malo i već krećem na odmor, ako ništa, bar da stignem da opremim dečiju sobu, mislim, na vreme, da ne radim baš do predporođaja. Da, ja da, a tata je prestravljen, tata se već plaši, već ga vidim kao Nikolu Koju, kako je ovaj... Uhodi i misli da će prvi da bude dečak, pa kao stariji brat da je čuva, ovako će sve morati on. Tako da jedva čekamo, stvarno jedva čekam da je upoznam. Da, to definitivno. I već vidim da će bude njegov klon, definitivno. Ja sam vezana jako za svog tatu i znam taj odnos ćerka, tata, šta znači. I to će definitivno da ima kod Mihajla. Već vidim da će on sve da joj dozvoljava, a da ću ja morati da budem onaj loš policajac, ali nema veze. Mora da ima dobre farmerke, koje ja jedva čekam ponovo da nosim. Mora da ima dobru kožnu jaknu i dobre cipele. To je nešto što ja, na čemu ja nikad nisam štedela i stvarno to je nešto što izgleda ono na svakoj devojci. Bela majica, kožna jakna i farmerke, to je to. Uvek bez šminke, zato što ja ne znam da se šminkam privatno i to svi znaju i uvek idem kao ludak bez šminke jer bolje nego ja da se šminkam sama, tako da bez šminke. Kosa mi je vrlo bitna, uvek da je čista, da je sređena, a šminka, tu su naočare. Hvala tebi.